na jednom mestu uživanje i za dušu i za nepca. Za dušu muzika, a gastronomske džakonije za nepca i ono bez čega se ne može zamisliti hedonistički ugođaj, čaša vina. E, pa tako su i naše poznate face uživale u jedinstvenom ukusu magija vina iz vinarije Čoka. Obožavam vino i to je jedini alkohol koji pijem, pogotovo crno vino. I u slobodno vreme uživam sa svojim prijateljima i u cigaretama, što nije baš dobro. U vinima uživam, iako nisam enofil. Znaš, nisam onaj, Nana mi imala aleju bijelog luka, znaš kao on stari poznavalac vina. Nedavno se čak smijao onaj nekom liku, on je uzeo čašu i ugurao nos. Na, i on rekao, vidi papka, od sam jer znaš, ovo je kao šatro, e to su papci, ja isto. Nego treba zaista gurnuti surl pa da bi osjetio sve ono što je, to je nauka, znači enologija, je, to je ozbiljna stvar, ja volim ono, znam šta je lijepo vino i dobro vino. Maca zna šta je dobro vino, a da li Nataša Bekvalac u trenucima kada nema nastupe uživa u kojoj čašici dobrog vina? To nisu tako česte prilike, moram reći, ali svakako da volim da popijem čašu dobrog vina. Nisam poznavatelj, radim po onako po ukusu, da kažem. Neka skupa vina mi recimo nikada nisu ležala, a neka druga su mi baš pasala. Volim slatko, sve što je slatko, to mi prija, tako da recimo dezertna vina baš volim. Vino nekad ume i da prevari ako se uzima u velikim količinama, a mladi obično umeju da preteraju. Da li se mlada Sara Jo nekada napila? Da li me smatraš takvom osobom? Ne, ali desi se. Nekada se čoveku jednostavno omakne. Volim da pijem vino uz neku lepu hranu, neki lep ručak, večeru, da eventualno nazdravim sa društvom u nekoj proslavi, ali pokušavam da imam meru kao i uvek u svakom pogledu životnom. Da sve bude magično, pobrinuo se i mađioničar Magic Augustino uz nekoliko trikova koji su oduševili prisutne. Gosti su uživali u ostatku večeri u dobroj atmosferi, začinjenoj magijom.